specijalnu edukaciju i rehabilitaciju, svečani prijem studenta prve godine. Mi smo se ovde našli kao stariji i iskusnije kolege da im poželimo dobrodošlicu i pitamo ih o njihovim stavovima, željama i očekivanjima u vezi sa predstojećim studiranjem. Sada ćemo da pođemo i vidimo šta oni misle o tome. Nije bilo baš lepo. Koji ste smjeli? I zašto ste upisali? Nemojte da bežite, pa već je kamera tu. Okrenite se. Kamera vas voli. Neće, žao mi je. Ćao, sa nama su dva brucoša. Danas je svečan prijem brucoša na našem fakultetu, specijalnu edukaciju i rehabilitaciju. Sa nama su Ivona i Miloš. Recite mi kako su vaša iskustva za prijemnog ispita, da li je bio težak prijem? Bilo je teško, pogotovo biologija, mi smo išli na pripreme i spremali smo se. Da li su vam pomogli te pripreme? Pa iskreno manje više. Malo smo imali Imali ste drugačije očekivanja? Pa ne, nego imali smo uvijek prilike šta će biti, ali da je bilo teško bilo je zato što se dosta prijavilo studenta, pa verovatno zbog toga smo morali da napravimo malo teži prijem. Jeste, da li ste na budžetu ili? Ne, na samofinansiranje. Je to bila težina prijemnog ili? Pa jeste, ja sam po bodovima iz srednje škole bila na listi za budžet, ali posle prijemnog sam spala jedno 4 mesta i onda sam bila, ne znam, 46. ili 7. tako da, za malo. Dobro. Miloš, i ti? Ja sam na samofinanciranju. Upisao sam smer za mentalno Oligo. Oligo smer. Znači, bio sam na ovim pripremama, uhvatio sam samo biologiju, bilo je pomoći. Jeste. Iz koje srednje škole dolazi? Ja dolazim iz tehničke škole u Aranđelovcu. Da li mislite da zbog toga bio malo teži prijem? Moguće, zato što je ipak to tehnička škola, to nema nikakve veze sa ovako nečim. Dobro, koje su vaše očekivanja vašeg fakulteta? Kako mislite da će? Očekivanje? Da. Da li mislite da će biti teško ili? Pa mislim, ako se dobro organizujemo da ćemo moći sve da postignemo. Da vidjet ćemo, tek smo došli. Dobro. Da li ste još nekom fakultetu konkurisali, možda je ovo bila vaša prva želja? Ne, meni je bila prva želja i to sam i hteo. Imao sam dosta sreće tokom upisa, tako da... Zašto ste uopšte upisali ovaj fakultet? Zbog humanosti najviše i zato što želim da pomognem i da dam sve od sebe da pomognem deci. Hvala vam puno. Hvala vam. Vidimo se kasnije. Zoveš i odakle dolaziš? Šara Kovačević iz Kraljeva sam. Reci mi koji si smer upisala ovdje na našem fakultetu? Upisala sam za logopeda. Pa super. Reci mi da li ti je ovo bila jedina želja? Jeste. Jel po nečijoj preporuci ili si baš to? Sama sam razmišljala i šta ću i voljela bi da radim i sa decom i u školi i bilo gde, tako da ovo me baš privuklo. A kakve su ti, kako ti iskustvo sa prijemnog ispita? Je li bilo teško? Pa, bilo je teže nego što sam očekivala, pošto sam se spremala sama, ali uspela sam. A reci mi da li si na budžetu ili na samofinanciranju? A reci mi koju si srednju školu završila? U gimnaziju u Kraljevu. Si bila. Da li si možda čula da naš fakultet jedini organizuje humanitarne žurke? Nisam. Tako da će biti sad jedna brucoštijada, termin ćemo da objavimo, tako da dođite, pozove svoje kolege da dođu. I ništa, želim ti puno uspeha na našem fakultetu. Kažeš kako se zoveš? Marija. Marija, reci mi zašto si baš upisala ovaj fakultet? Zato što volim raditi sa ljudima i privlači me to da pomažem osobama u materijalnom razvoju. A reci mi, da li baš tvoja želja bila da upišeš ovaj fakultet? Da. Baš tvoja želja? Si na budžetu ili si na samofinanciranju? A koji si smer upisala? Somatopediju. To ti se baš dopada? Da. A reci mi, kako ti je iskustvo sa prijemnog? Je li bio težak? Pa i nije, baš biologija možda bila teška, a ostali predmeti su bili ok. Dobro, reci mi, da li si upoznata možda da naš fakultet ima faster radio i novine? Da, jesi. Jel bi možda učestvovala, jesi raspoložena da učestvuješ možda u nekim aktivnostima? Što da ne? Ćao, sa nama su Rebeka i Sara na svečanom prijemu studenta brucoša na fakultetu za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju. Sad će nam one malo reći o tome koji su smer, odakle su i slično. Dakle ste? Iz Novog Sada. Mi smo se preselili ovdje da bi mogli da upišemo fakultet specijalne edukacije i rehabilitacije. Ja sam pisala prevenciju i tretman poremećaja ponašanja. Ja sam pisala logoped. Vi ste sestre blizakinje, što je interesantno. Koji ste srednju školu završili? Gimnaziju u Novom Sadu. Da li vam to pomoglo da upišete ovaj fakultet ili? Jesno. Kako su vam iskustva sa prijemom? Pa prijem je bio vrlo interesantan.
Biologija je bila dosta zahtevna, a inače smo manje više zadovoljni. Da li ste bili na pripremama? Ne. Dobro. Da li ste informisani o tome da postoje na fakultetu van nastavne, da kažem, aktivnosti, kao što su radio i novine? Niste? Dobro, to je jedan deo koji organizuje studentski parlament. Možda želite kasnije se priključite, da pišete neke članke, to je i postoje otvorene pozicije, tako da možete konkurisati i tako. Sad mi recite, zašto ste upisali baš ovaj fakultet? Kako ste odlučili? To nam je bila jedina opcija. To smo želele. Mislim, ima isto u Novom Sadu, ali nije dovoljno... Na medicinskom? Da, na medicinskom, da, ali nema smerova, nema uopšte logopedije, tako da sam ja u startu bila za ovo i to mi je bila jedina opcija, to je ništa, ja ti pisam. Da li mislite da će biti teško? Da li ste uplašene možda? Ne. Znači, spremni ste da radite? Tako je. Odlično. Hvala vam puno. Vidimo, nalazimo se ispred kancelarije parlamenta. Sa nama je Vlada, jedan brucoš. Reci mi, Vlado, odakle si? Iz Bogatića. Zašto si upisao ovaj fakultet? Činio mi se zanimljivim i volim da pomažem tako. Dobro, iz koje si srednje škole došao? Srednja medicinska škola Dr. Andrej Jovanović iz Šapca. Da li ti to pomoglo da upišeš ovaj fakultet? Jeste, prilično. Si bio na pripremama? Nisu. Nisi. Da li ti je bio težak prijemni? Pa onako, biologija, malo psihologija nije bila teška uopšte, a sociologija isto onako. Koliko si spremao prijemni? Možda nekih 3 nedelje. 3 nedelje? Pa dobro si ti to savladao. Reci mi, dobro, šta očekuješ od ovog fakulteta? Neka nova iskustva, očekujem da ću da završim u roku. Znači želiš da budeš odgovoran student? Da. Bravo. Hvala. Da mi kažeš kako se zoveš? Vuk Stevanić. A odakle dolaziš? Odavde sam iz Beograda. Iz Beograda. Reci mi zašto si baš upisao fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju? Pa sviđao mi se smer za prevenciju tretmana poremećaja ponašanja, pa... Reci mi, je to bilo nečija preporuka ili si tvoja želja bila? Sam sam nekako otkrio pa sam vidio da mi se sviđa i da mi vlada. Dobro, reci mi da li si na budžetu ili samo finansiraju? Na finansiraju. Pa dobro. A reci mi koju si srednju školu završio? 6. gimnaziju. Pa dobro, super. Da li si možda upoznat da fakultet za specijalnu edukaciju ima faktor novine i radio? Čuo sam za radio, za novine nisam. Eto, ako si raspoložen, možeš i da se priključiš ekipi, da radiš. Da kažeš kako se zoveš? Ćao, ja sam Jelica. A reci mi odakle dolaziš? Iz Beograda. Zašto si baš odlučila da upišeš ovaj fakultet? Zato što je jako human posao kojim ću se baviti i pomagat ću drugim ljudima. Reci mi, je li to bila tvoja prva želja ili si još na nekom fakultetu konkurisala? Pa moja prva i jedina želja. Baš lepo, jesi na budžetu ili si samo finansiranje? Samo finansirajući sam, ali potrudit ću se da sledeće godine budem na budžetu. Reci mi samo koji si smer? Prevencija. Da li si čula da na našem fakultetu postoje novine i radio? Jesam, videla sam to nešto na Facebook stranici i uključit ću se najverovatnije. Dobro, i sad mi reci možda da li bi bila radiovoditelj? Pa moguće. Super, hvala ti puno i želim ti puno uspeha na fakultetu. Hvala, čao. Poštovani studenti, dobar dan. Najpre da vam se predstavim, ja sam Jasmina Kovačević, profesor na studijskom programu specijalna edukacija i rehabilitacija gluvih i nagluvih i dekan ovog fakulteta. U ime profesora, vaših saradnika, asistenata, celokupnog nenastavnog osoblja, vaših starijih kolega, moje ime, želim vam dobrodošlicu, pozdravljam vas i čestitam upis, kako ja to volim da kažem, jednog od najhumanijeg fakulteta u okviru Univerziteta u Beogradu. Naš fakultet je star 38 godina, što znači da ste vi naša 38. generacija, ali ste ujedno i 8. generacija koja će studirati po novim reformisanim nastavnim planovima i programima koji su usaglašeni sa novim zakonom o visokom obrazovanju i naravno sa Bolonjskom deklaracijom. Kao što sam rekla, fakultet je star tek 38 godina, tačnije 10. novembra napunit će tih 38 godina,
ali je tradicija u obrazovanju kadra za rad sa osobama ometenim u razvoju mnogo duga je preko 130 godina. Prvi pokušaj sistematske obuke ovakvog kadra vezuju se za davnu 1882. godinu, ali su prvi pokušaji zaživeli kao stvarni, ne samo pokušaji, 1947. godine, nakon Drugog svetskog rata, kada se u okviru Više pedagoške škole u Beogradu otvara odeljenje za defektologiju. To odeljenje je 1963. godine preraslo u samostalnu Višu školu za specijalne pedagoge, 1967. u Višu samostalnu defektološku školu, a 1975. godine ta Viša škola, defektološka škola, u Fakultet za defektologiju. Tako da je 10. novembra 1975. godine Fakultet za defektologiju upisao svoju prvu generaciju. Baš upravo ovde, u ovoj zgradi i u ovoj ulici gde se i danas nalazi. Vredno raditi sa vama, zatim student prodekan, tu su naši prodekani fakulteta, profesor dr. Mile Vuković, docent dr. Vesna Vučinić. Oni zaista imaju beskonačno strpljenja i razumevanja za sva vaša i naša pitanja. Tu je naš šef odseka za nastavu, gospođa Emilija Vujanić, koja je takođe strpljiva u odgovorima i u, naravno, svim zahtevima koje dolaze sa vaše strane, tako da se nadam, naravno tu smo i mi profesori, i nadam se da ćemo svi imati onako zajedno jednu dobru saradnju. Vaš zadatak je da samo odgovorno pristupite svim obavezama, da učite pre svega za znanje, a ne samo da položite ispite, i da savesno izvršavate obaveze u smislu da budete redovni, kao što je danas puna sala, tako očekujem da bude puna sala i na nastavi, na vežbama, i da se potrudite da zaista savesno i odgovorno izvršavate vaše predispitne obaveze. Činjenica je da studiranje, kao i svaki posao, nije ni malo lak. Naši programi jesu zahtevni, ali uz jedan dobar kontinuirani rad, uz dobru organizaciju, sve je savladivo. Da jeste, o tome govori preko 7000 naših diplomiranih defektologa, preko 120 doktora defektoloških nauka. Eto, te davne 75. godine počeli smo sa jednim doktorom nauka, a danas, nakon 38 godina, imamo preko 120 doktora defektoloških nauka, preko 180 magistra doktorskih defektoloških nauka i naravno imamo preko 100 specijalizanata i masterovaca, kako mi to popularno kažemo. Zanimanje koje ste izabrali je jedno veoma zahtevno i odgovorno zanimanje. Zahteva puno strpljenja, zahteva velik rad, utrošak puno energije, zahteva kreativnost, ali pre svega veliku ljubav. Ovo je zanimanje koje ne donosi neku materijalnu korist. Od ovog zanimanja ne možete da se obogatite, kao što to neka savremena zanimanja, novokomponovana, recimo menadžment ili nešto slično, može da prihoduje. Ali bogatstvo koje ovo zanimanje daje ne može nijedno drugo, prosto ne može nikakvi novci i nikakvo materijalno bogatstvo da nadomesti. Jer najveća je sreća kad nekome možete da budete svetlost tame ili zvuk tišine ili pak oslonac i nada za bolji život upravo onima koje je taj isti život to sve uskratio. Život, kao što i vaše studije, ni sam život nije lak. Biće pun i punje, uspona i padova, i ništa u životu ne ide glatko, pravolinijski, onako uspona. Ali, kako to volim da kažem, veličina života nije u tome koliko puta padnemo, već kako posle svakog pada dobrodošlicu. Želim vam uspešan rad, želim vam srećan početak i da vam sve ove studije i dalje usavršavanje lako i efikasno teče. Zahvaljujem. Molim vaše studente,
naše predstavnike parlamenta i studenta prodekana da vam se obrate, predstave i kažu šta mi to lepo radimo na fakultetu. Ja sam student prodekan i ja sam tu uvek za vas. Na neki način ja sam most između vas, odnosno studenta i profesora i uprave, tako da svako ko bude imao problema, bilo da je u pitanju raspored ispita, raspored predmeta ili nekih ličnih problema koji utiču na njegovo studiranje, može mi se obratiti bilo kad. Ja sam svakog radnog dana u kancelariji parlamenta, kancelariji broj 17 na prvom spratu. U okviru studentskog parlamenta prošle godine smo započeli mnogo akcija, odnosno glavni cilj studentskog parlamenta jeste da promoviše, odnosno da omogući studentima da maksimalno iskažu svoje potencijale i svoju kreativnost. Prošle godine smo započeli sa novinama, studentskim novinama, radio, naravno nastavit ćemo i ove godine i naravno uvešćemo još mnogo toga. Ali više o tome kolega Nić. Dobar dan, ja sam predsednik studentskog parlamenta za ovu godinu. Neki od vas su me već upoznali na upisu. Sad ću da vam kažem nešto o studentskom parlamentu. Studentski parlament je organ fakulteta koji ima 26 članova. Sa svake godine po jedan predstavnik, to je 24 člana, i 2 predstavnika sa master studija. Studentski parlament je neka veza, kao što je koleginica rekla, između vas i profesora. Za sve probleme možete se obratiti nama. A takođe nudimo neke aktivnosti gde možete da upotpunite vaše obaveze dok ste na fakultetu, jer nije knjiga sve što ćete ovde imati. Naravno, treba da se posvetite učenju, ali u slobodnom vremenu da učestvujete u drugim akcijama i tako ulepšate sebi studentski život. Imamo Facebook profil, verovatno smo sve dodali studentski parlament Faspera. Tu možete da nam šaljete pitanje ili da nas potražite dole u kancelariji. Fakultet ima ekipe za razne sportove i tu smo jako uspešni. Uprava fakulteta nam je omogućila da idemo na neka takmičenja kao što su Eurijada, to je prvenstvo evropsko za studente, Medicinijada, to se odvijalo u Budvi do sada, prošle godine je bilo u Vrnjačkoj banji, tu smo osvajali zlatne medalje uglavnom i nadamo se da ćete se i vi prijaviti i učestvovati u tome i pomoći nam da i dalje nastavimo sa tim uspesima. Fasper je osnovao novine, Fast Paper, ne znam da li ste čuli za njih. Ko je zainteresovan može da nas šalje članke ili bilo šta što može da se objavi u tim novinama. To ćemo rado pogledati i ako bude zadovoljavajuće objaviti. Kao parlament organizujemo zvaničnu žurku parlamenta, to se zove Brucošijada, ne znam da li ste čuli, ali tu možete da dođete i vidite kako je na studentskim žurkama. To je to od mene, zahvalio se još jednom upravi fakulteta i poželim vam dobrodošlicu. Hvala. Ja sam Miodrag Blizanac, dolazim iz Novog Sada, ja sam dirigent prvog inkluzivnog hora u Evropi, osnovali smo 2004. godine, ali o tome će vam mnogo bolje govoriti predsjednik našeg hora, ona se zove Andreja Livaja i ona je PR festivala dece sa invaliditetom u Evropi, pošto je on najstariji hor u Evropi. Mi smo pre ulazku u Evropskoj uniji dodelili da smo najbolje nešto što je Evropa, iako geografski smo mi Evropa, tako. Ovo je Andreja Livaja, bio molim jedan veliki aplauz za njega. Simbolično je to što su izbor deci sa invaliditetom koja predstavljaju svom društva. Jedino s tim bazičnim što nam moguće postići harmoniju. Mi smo osnovani 2004. godine kao prateći okreg za potrebe školskih predstavnika. Bili smo domaćini 3 puta velikih festivala deci sa invaliditetom, harmoniji deci sa invaliditetom i bez invaliditeta imali smo naše volontere koji su bili s nama, naši slogani su muzika na sve
Dobar dan, poštovane kolege. Sa nama je profesor Aničić i on će da vam poželi dobrodošlicu na naš fakultet. Poštovane koleginice i kolege, dragi prijatelji, čast mi je zadovoljstvo da vas u ovom svečanom trenutku sve pozdravim, da vam poželim uspešan početak studija, osnovnih akademskih, a kasnije i master i doktorskih, sa željom da u praksi budete srećni i zadovoljni i da pomognete osobama sa posebnim potrebama, dakle osobama koje se nalaze u stanju socijalne, zdravstvene, psihološke i pedagoške potrebe. Ovaj fakultet pripada grupaciji društveno-humanističkih fakulteta i u tom smislu neka vam je ovaj početak srećan, a ukoliko budete imali potrebe da se o nečemu još dogovaramo, ja vam kao prvi asistent na ovom fakultetu i kao čovek koji će 20. oktobra obeležiti 40 godina rada, želim saradnju uspešnu za dobrobit ljudi. Poštovani brucoši, dobrodošli na Fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju. Želim vam srećan i uspešan početak.